vatrogasac! Poko se danas igra vatrogasca. Sa gospodinom Marfijem. Gospodin Murphy! I Minus hoće da se igra. Svi mogu da se igraju. Poko vatrogasac ima veliku kapu za vatrogasce. I velike čizme. Velike, lepe vatrogasne čizme. Minusova činija za vodu je prazna. On je žedan. Poko vatrogasac će mu pomoći. Poko vatrogasac će napuniti Minusovu činiju sa vodom. Voda ne izlazi. Pazi! Gde je Minusova činija? Na kućici za pse. Ovo je posao za Poka vatrogasca. Teško se hoda u tim velikim čizmama. I skok. Kako možeš da dohvatiš tu činiju? Male bubamare su Poku dale ideju. Poko, pipiti, pop. Šta to crta? Bazen? Frižider? To su merdevine. Vatrogasac se uvek penje uz merdevine. Poko vatrogasac spasit će Minusovu činiju za vodu. Te čizme su teške i prevelike su. Sad je dobro. Sada mora da povuče drugu čizmu. Ne sme da se pusti. Au.
Poko, jesi li dobro? Ne može da se popne uz merdevine, jer su mu velike čizme. Jesi li se zabrinuo? Poko, šta ćeš uraditi? Pokov pokret. Udahni. Dodirni nos. Izdahni. Dodirni stopala. Udahni. Namigni. Izdahni. Trepni. Udahni. Okreni se. Izdahni. I reci ura! Da li se osjećaš bolje? Mnogo bolje. Odlično, Poko. Znam da si bio zabrinut jer nisi mogao da se popneš uz merdevine. Zbog njegovih velikih čizama. A Minusova činija je i dalje na kućici. Šta ćeš uraditi? Poko vatrogasac spasit će Minusovu činiju za vodu. Ali bez čizama. Vatrogasac se pažljivo penje uz merdevine. Poko vatrogasac je spasio činiju. Ura! Poko se danas igra vatrogasca. Najbolji prijatelji vole da se igraju vatrogasca. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Igraj poko, poko, igraj poko, poko. Hajde, igraj poko, poko.
Sada igraj lako, minus bibi poko. Igraj baš ovako, minus bibi poko. Ovo može svako, minus bibi poko. Ne igraj polako, dobro je ovako. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.